Dobroveče, festival Nauk nije bauk privodimo kraju, sa nama je u studiju direktorka gimnazije Svetosar Marković. Direktorka, da li možete nam kažete kako ste zadovoljni, kako je prošao festival u protekla dva dana? Još uvek traje. Još uvek traje, ali mogu da kažem da sam prezadovoljna. Ne samo ja, nego i svi profesori koji su stajali iza vas, učenika koji su vam pomagali i dokazali ste i ove godine da ste najbolji. Šta nam možete reći o statistikama, koliko ljudi je prošlo kroz festival za ova dva dana? Rekla sam, festival još uvek traje, još imamo jedan sat do zatvaranja, međutim ono što je sada izvesno je da smo premašili prošlogodišnji broj posetilaca, što smo i očekivali. Na početku znali smo da je 20 učesnika više, tako da smo očekivali veći broj posetilaca, jer svake godine rastemo, tako da i ove godine onaj broj od 20.400 koji je bio prošle godine biće povećan za nekoliko hiljada posetilaca sigurno. U redu, i ove godine smo imali goste iz Makedonije i Holandije. Šta nam možete reći o njihovom boravku u Nišu? Zadovoljni smo i tom saradnjom sa Holandijom, koja je ove godine bila stvarno bogatija. Do sada je razmena sa Holandijom se realizovala kroz aktivnosti debatnog kluba. Ove godine u goste nam je došao pun autobus Holandjana, predvođeni sa 5 njihovih profesora, i tu je bilo balerina, bilo je igrača folklora, bilo je debatera i bilo je učesnika na našem festivalu, učenika koji su nam pokazali kako fizika može da se primeni u savremenom životu. Dobro, i direktorka, za kraj nam recite samo sledeće godine kakvi su planovi za festival isto na elektronskom fakultetu i planirate li za neke druge gradove takođe? Za sada nismo razmišljali o drugim gradovima. Elektronski fakultet se pokazao kao izuzetno dobro mesto za realizaciju našeg festivala, ali bojim se da će iduće godine biti neophodan i drugi sprat, znači još veći prostor, jer morali smo nažalost nekoliko nedelja pre festivala zbog nedostatka prostora da neke zainteresovane škole, fakultete odbijemo. Tako da naši sugrađani znaju već da festival Nauk nije bauk se realizuje na elektronskom fakultetu i sigurno da očekuju da to opet bude mesto zbivanja, ali ponavljam, morat će da se proširi i na više spratove. I recite mi samo, da smatrate li da će kroz koju godinu festival zaista dobiti ovaj naziv gradske manifestacije? Mi smo se zalagali cele godine. Znate da smo bili deo projekta Pokreni se za budućnost, koji ima za zadatak zagovaranje popularizaciju nauke. Između ostalog, mi smo bili deo tog projekta kao neko ko je zagovarao da ovaj naš festival uđe u gradsku manifestaciju. Uspeli smo da se on nađe u kalendaru turističke organizacije grada Niša, tako da će uvek biti vreme održavanja, mesto održavanja našeg festivala istaknuto. Imamo podršku ovog puta Kancelarije za mlade, ali u stvari mi želimo da i dalje to ostane naš festival. Samo smo želeli da grad bude pokrovitelj festivala, da nam grad bude siguran financijer svake godine, ali i dalje da to ostane festival gimnazije Svetozar Marković. Hvala vam puno, hvala direktorka. Vama.